solidarnost. Osobina koja je, čini se, u Srbiji izašla iz mode, a potrebna nam je svakodnevno, u tekućim dešavanjima, a nadasve u političkim. Upravo ova reč je moto i istoimenog pokreta koji će od sutra i zvanično početi da deluje u našem gradu. Solidarnost kao solidarnost je osnova društvenog postojanja i bez nje čovjek ne bi mogao ni da postoji kao društveno biće. To je nekakva osnovna teza. Ovaj pokret će se zalagati za sve nekakve varijante građanskog aktivizma, bez obzira u kom obliku i za šta se ti građani borili. Mi ćemo svakome ko se bori pokazat ćemo sa njim da smo solidarni sa svima koji se bore za nekakva svoja prava. Imali smo priliku prošle subote da vidimo na delu sa građanima Male Amerike. Bitno je da ćemo mi odmah krenuti u nekakve dalje akcije. Sutra u 12 časova Trg Zorana Đinđića. Također ćemo imati priliku da čujemo i čokanjske dobošare koji su naširoko poznati. Oni će prošetati kroz grad, pozvati ljude na taj događaj u 12 časova i imat ćemo priliku ovde na trgu kasnije kada svi budu izrekli ono što misle da treba da se kaže, da odslušamo jedan mini koncert. Podržavamo svaki vid borbe, samim tim i te građanske proteste koji se održavaju negde svaki dan, negde jednom nedeljno ili kako god da su ljudi već organizovani na nivou Republike. Našim pojedinačnim primjerima, kad god bilo ko od nas može, uvek dođe i iz te strane podržavamo. Pokret Nova solidarnost će na sutrašnjoj promociji ugostiti i aktiviste Lokalnog fronta iz Kraljeva, aktiviste organizacije Ne davimo Beograd i aktiviste organizacije Podržimo Radio Televiziju Vojvodine. Svi oni koji su svojom borbom, kako na lokalnom, tako i na republičkom nivou, pokazali i dokazali da je moguće. Da svako od nas ima pravo da pita i dobije odgovor. Da imamo pravo da se ne slažemo i mislimo drugačije. I da su i sama okupljanja jedan vid izražavanja nezadovoljstva. Nova solidarnost će u narednom periodu kroz svoje aktivnosti podržati svaki vid borbe za, kako navode, prave vrednosti.